Stevan Mojsilović, po težkem gostovanju v Romuniji, sedaj še na praznih nogometa v Domžalah in zmaga proti angleškemu drugoligašu in nekdanjemu prvaku Licu. Tako je, nije samo što je zmaga protiv Lica, nego što je, smo prisustvovali jednoj sjajnoj utakmici. Igrači zaslužuju sve čestitke za jednu odličnu predstavu u prvih 60-65 minuta igre. Svi oni koji su igrali, igrali su jako dobro, odlično. Međutim, ono što smo vidjeli ovih zadnjih 25 minuta igre, kad su i oni ubacili kompletnu postavu, mislim da i mogu slobodno da kažem, od kad sam u Sloveniji, ovako nismo igrali ni na jednoj utakmici. Mogu da kažem isto tako da smo održali lekciju iz futbala igračima Lica, da je to bio turbo futbal i da sam izuzetno ponosan na igrače, jer su i odigrali jednu sjajnu predstavu. To je ovog puta rezultiralo i golovima. Mogli smo da imamo možda još 2-3 gola. I kad uzmemo obzir da smo sinoć stigli sa puta, da smo preksinoć igrali utakmicu, igrači su jedni pravi junaci i konačno da prenesu ono sa treninga, i ovo je večeras po prvi put ličilo na ono sa treninga. Znači, jedan veliki potencijal i jedan veliki kvalitet se krije ovim igračima i nema ako ovako budemo igrali u prvenstvu, nego ovako ćemo igrati u prvenstvu. Igrači na najbolji način mogu da vide kako to treba. Evo ovako večeras, ovo što ste snimili, vrteći ćemo ove snimke, na ovaj način moramo da uđemo da igramo i onda, kao što sam rekao, u Bukureštu poslovnog poraza koji je bio bolan, a mi igrali dobar futbol, samo dve večeri kasnije odigrali smo izuzetno kvalitetno. Još jednom čestitke igračima, a očigledno da ne bi bilo loše da ljubitelji futbala i navijači Domžala i oni koji se kunu da im je Domžala u srcu, da malo dođu, da malo zagraju dlanove, da malo promoknu, kao sam ja promukao u Bukureštu, jer ovi igrači zaslužuju da igraju u jednom futbalskom ambijentu i bilo je sjajno gledati ih dok Englezi pevaju. Čini mi se da je to jedan dodatni motiv bio za moj igrač. Sve o svemu sjajno i ja sam ponosan što sam trener ovih igrača. Uvek, ne samo večeras. Lahko rečemo, to je bila nadgradnja še predstave v Romuniji in lep obet pred prvenstvom, ki prihaja čez teden dni v Domžale s tekmo s Triglavom. Kaj postoriti še v tem tednu? Upravo tako, jedna nadgradnja onoga od preksinoć u danu kad je fiziološki ovo dan za odmor, igrači se ovako istračali, ovako odigrali i sad nam sledi dan odmora, pa onda od ponedeljka takmičarski jedan ciklus za tu utakmicu protiv Triglava u ovakvoj atmosferi, u ovakvoj generalnoj probi sa bivšim engleskim prvakom. Ja sam zaista oduševljen i čestitam momcima. Još jednom kažem, ovakav futbal, od kad sam ja u Sloveniji, pričam samo za taj period, Slovenija nije imala prilike da gleda, tako da večeras ko je prisustvovao ovoj utakmici može, kako god mu to zvučilo, da kaže bravo igračima Domžala. Je sad, da li su igrači Domžala ili nisu, u srcu nekih klubova, to je druga priča, ali pokazali smo da možemo i koliko god možemo, pa da vidimo prvenstvo. Tek od subote se broje bodovi, ništa nismo što se tiče bodova uradili, ali mi smo se napravili jedan veliki iskorak. Da završim, kao što ste rekli, jedna sjajna nadgradnja iz Bukurešta, one odlične igre, večeras je evo i rezultirala pobedom i svaka čast igračima. Še beseda v navijačih, videli smo tisto pravo angleško navijaško kulturo, ki jo predvsem na teh prostorih in predvsem v Sloveniji zagotovo manjka. Pa to prvo govori, da smo napravili sjajan potez nogometni klub Domžale, što smo pozvali u goste jednog engleskog bivšeg prvaka, koga prati nekoliko stotina navijača, i da na kraju krajeva i ti navijači održe lekciju kako to izgleda, kako izgleda navijati, pevati, radovati se i pogotku, odnosno praviti jednu atmosferu sjajnu karnevalsku kad protivnik da na utakmici gol, i sve je to onako pokazna jedna predstava kako bi to trebalo, makar u petom nekom delu, petom u 20% da izgleda u Sloveniji. Mislim da bi taj futbal što se tiče Slovenije bio na mnogo višem nivou. Naši igrači koji su leteli po terenu su to dokazali, a siguran sam da je ambijent bio još kako zaslužen da oni dobiju dodatno volju da odigraju. Jer posle onoliko puta, onoliko autobusa, cele nedelje, od utorka do sinoć, mislim da smo zaslužili ovako jednu predstavu i mi u klubu i oni koji su došli da gledaju što se tiče slovenačkih navijača, i napravili smo jednu sjajnu uvertiru za prvenstvo. Najljepša hvala, srećno. Hvala i vama.